Na ulici mu skandiraju odlazi, na Kosovu viču izdaja. A na sudu jedan policijski inspektor svedoči nije Jovanjica afera, već državna fabrika droge. Vi mislite skočio bi mu pritisak, kad ono skače mu rejting. Verujte ili ne, ali tek pošto odgledate 7 na N1 koji je upravo počeo. Ja sam Maja Nikolić. Kad uđete u politiku, se bavite politikom, onda budite spremni da primite politički odgovor. Pa birajte, glumci. Hoćete spot sa vašim glavama kao na poternicama. Da vam u Skupštini govore da ste šljam i đubre ili pak da vam zaprete deco. Deca su nam svetinja i nemojte da se dogodi opet nešto. Bićete krivi. Pa da niste možda malo preterali, bre. I za svaku dlaku koja padne s glave bilo kom poslaniku Srpske napredne stranke, kriv je Radomir Lazović. Kad uđete u politiku i opozicija ste, budite spremni da prođete kao poslanik Radomir Lazović. Ali kad ste već u politici, i to godinama na vlasti, e onda budite spremni da u jednom trenutku čujete i ovo. Dosta više laži. Do ovde je došlo. Ćutali smo, više ne možemo da ćutimo. Srbija pliva u problemima, u više od 50 gradova i bukvalno. Tamo je zbog poplava proglašena vanredna situacija. Poplave su međutim na površinu izbacile i ogroman bes građana. Vodna, ali voda nema. Gledaj, nam je ugar. Vesić im je obećao davno, još proletos, da se radi, da kaže da je odobrio pare, a oni nisu to, Čačanska opština, ona ništa nije to uradila. Mi smo ti zadnja rupa na svirali. Dođete vi onda ovdje? Da, da. A most iza mene? Da. Dođete vi. Dođi, Zoki. Zoki, stani ti. Ti si došao s kratkim rukavima. Zoki, kakav je sad procen za novi most? To će biti bar još toliko koliko je bilo. Novine, slikanje i ćao. Mi smo zaboravljeni, mi smo ostavljeni na milost i nemilost. Mi nikog ovaj jadan napaćeni narod Srbije, ne zanima nikog u ovoj državi. Evo ovde. Vi ajte sad recite, pogledajte. Šta da kažem? Ja imam 18.000 plate, ovaj penziju, odakle da kupim? Neka čiste rečna korita i neka ih ispravljaju kao što se radi u svetu. A znaju da tamo u Skupštini da se prebacuju lopti jedno na drugoga, a mi patimo. Ko pati? Pati narod. Zbog čega? Zbog njihove gluposti. To je, ja ću to da kažem i ako treba da i pred svima. Samo priče. Ćuti, dobro je. Ćuti, dobro je. Jedini ste vi došli. Nije problem dati intervju N1. Neka dođe i državne televizije, daćemo intervju. Ali državu narod Srbije ne zanima. Ovu državu građani napaćeni ne zanimaju. Njih zanimaju ovi drugi. Kojima je lepo i kojima je dobro. Mislim, kako ću da se vratim kući? Izvinite, ali lažu, ne pomažu ništa. Koliko pešačite? 20 minuta. Puno vam hvala što ste došli. Jedini ste vi došli. Za poslednjih 365 dana predsednik Srbije osetio je potrebu da nam se javno obrati čak 300 puta. Da objasni da bi narod razumeo da ga građanski protesti nisu uzdrmali, ama baš
ni malo. Poslednji put u svojevrsnoj ispovedaonici na televiziji Happy pokazao je i rezultate istraživanja javnog mnjenja. Skroman kakav bi želeo da bude, nije hteo da se hvali, ali onakav kakav uistinu jeste, nije izdržao. Ovo je moje vlasništvo, naše vlasništvo, ovo smo mi platili, uradili, imam pravo sa tim da radim šta hoću, ali moja praksa da ja to nikada ne radim. Ja se nikada ne hvalim tim. A danas imamo, samo da to imate u vidu, između 150 i 200 hiljada glasova više nego što smo imali pre mesec dana. A ovde su svi bili svedoci kakav mu je debakal doživeo taj njegov protest. Ta SNS bluza se dubinski para, njima postaje tesno, oni bivaju satirani u ćošak. Nije im sve jedno, mnogo im nije sve jedno. Da vi ne umete da pročitate ni jedno istraživanje, da se zaluđujete izmišljenim istraživanjima, da pričate o vrtoglavom padu. Mislim da se najbolje istraživanje javnog mnjenja ovoga trenutka u Srbiji sprovodi ispred Narodne skupštine, svaki put kada se organizuju protesti građana. Tu vidite najbolje raspoloženje, to je najbolja mera onoga što Aleksandar Vučić govori. Oni ljudi su, nećete verovati, danas imaju manje nego što su imali pre mesec dana. Kad ih narod neće, lepše im je da dođu da razgovaraju, ja ih pozivam da razgovaramo, možda nešto i ostvare od svojih zahteva, a bez razgovora... To je rekao. Šta će na servira slatkiš? A šta si ti Ćuto završio? Vlast koja ne sluša svoj narod i ne sluša svoje građane je vlast kojoj se bliži kraj. A jesi ti, Aleksiću, dobio i neku trojku sem dvojki i jedinica što si imao u životu? Nisi. Građani će mu odgovoriti. Jer što više mržnje s njegove strane, to više ljudi na ulici. Živo dajem, a samo na izbore da ne idem. Razume Emanuela Makrona na francuskom, gospodina Šolca na nemačkom. On razume kad mu Rusi na ruskom zavrnu gas, kad mu se na engleskom zavrnu uši. Samo ne razume sobstvene građane koji mu na srpskom jeziku kažu ovo su naši zahtevi i oko toga nema pogodbe. Stvari, zbog čega protestujete? Zbog Bate Gašića? Evo ne može. Vučić može, Bata Gašić ne može. Dakle, to što on sad ne da, ponovo ne da zadrugu, pa ne da Gašića, to ne znači da sutradan neće promeniti mišljenje, na to će ga naterati ulica. Može cijela vlada, može Vučić, sve može. Može sve. E, ne može baš ono što hoćete, zato što nije to fontana želja da se igrate sa državom. Te njegove izjave samo pokazuju koliko je on zapravo uzurpirao sve institucije i funkcije ovoj zemlji, koliko je uništio zapravo institucije. Pa ako on odlučuje o svemu, zašto sedi ovde 250 poslanika koje građani Srbije plaćaju? Šta je njihova uloga? Njihova uloga je da budu loši da bi ona jedan mogao da ispadne dobar. Da kad oni loši u skupštini vređaju glumce, ona jedan kaže pa nemojte, stvarno nije lepo. Ali aj što nije lepo, nego je i opasno, a to im ona jedan ne kaže. Jer opasno je da bilo ko zna gde se nalazi dete glumice Tamare Dragičević. Tamara, jel to pozivaš na linč sa rudnika? Tamarice, mislim da bi ti bolje bilo da pogledaš kako je na rudniku, nego da pozivaš na protest gde šetaju nasilnici. Bolje gledaj kako je na rudniku, nego što pozivaš na ubistvo. Ja sam strašno besan i uznemiren. Bio bih jako neozbiljan kada u ovakvoj situaciji pretnje mojoj deci i porodici ne bih shvatio ozbiljno. Ne verujem nikome. Idem sutra da uzmem dete sa letovanja i sam ću probati da ga zaštitim. Policija ne reaguje. Mislim da svako koja stoji za toga ima iluziju da će tim nasilnim narativom da nekog ućutka ili da uplaši. Ono čega se ja više plašim je kada da nasilje rađa nasilje. I sad mi se plače zbog toga što znam kako je i Tamari i Petru Benčini i svima koji su dobili takva preteća poruke. Zbog toga što su nam deca svetinja. Deca su nam svetinja. I nemojte da se dogodi opet nešto. Bićete krivi. Tada ćete biti krivi. Evo, ja vam dobro stojim. Zato što ništa nisu uradili. Da se otkriju ni vinovnici koji su ovo napisali, koji prete. Pa da niste možda malo preterali, bre. Da nije ima neka granica, ili ima neki pod na koji više može da se padne. Ili ima neko dno da se od njega udari. Sa dna može samo gore, ali vi dalje produbljujete. Mi dobijamo ovde da smo targetirali glumce zato što je neki Twitter profil, potpuno nepoznat, obeležio neke glumce i prebacuju to da smo mi krivi za to.
Nikakve veze nemamo sa tim. Osuđujemo bilo čiju decu da neko targetira. Što ne osudite onog iza vas, što je rekao da deca Aleksandra Vučića trebaju da završe u šahti kao Gadafi? Ko je to od vas osudio? Ikada? Pogledajte se, gospodine Lazović, ujutru ogledalo. I pokušajte opet da operete taj obraz. Nešto vam ne ide. Živela ljubav! Živela sloboda! Ovo antisrpsko đubre vam je heroj protesta, promoter teze da su Srbi genocidan narod. Direktno učestvovao u propagandnom spotu u kojem čita iskaze navodnih svedoka i žrtava na suđenju Ratku Mladiću. Ko nas je kleo, nije Dangu bio. Izvinite se glumcu Milanu Mariću, kojeg ste nazvali antisrpsko đubre. Izvinite se Tamari Dragićević i njenom mužu za ove grozne napade koje je trpela. Osudite one koji prave spotove mržnje i prave nepodobne spiskove glumaca. A pazite, ja vas to molim, ali hajde vidimo šta kaže onaj koji se očigledno stidi onoga što radite. Nema potrebe da koristite rečnik đubre ili ne znam ni ja šta sve, jer to nikakvog smisla nema. Čak i sam, kada pogrešim u stanju, sam kažem izvini. Zato kažete izvinite. Čovek se očigledno stidi onoga što radite. I zato molim i poslanike i partije čiji sam član i svih ostalih iz vlasti da to ne rade. Ja u dobre namere ovog čoveka sumnjam, ali ću ih ostaviti sa strane. On je rekao nešto pozitivno. Evo vam se sad odredite prema molbama koje vam dolaze od vašeg autoriteta. Vi ste vašim nastupom danas doveli dotle da je koleginicu Vesnu sačekala gospođa na ulazu iz Kosovske, najstrašnije vređala i pokušala da je napadne. Kada sam se kretao Njegoševom ulicom sa mojim starijim sinom Stefanom, prišle su mi vaše pristalice i pored reči i uvreda koje smo ignorisali obojica, nastavili su da koračaju sa nama i znate šta su uzvikavali vaše pristalice? Crkli da Bogda. Eto, to su nam govorili. Ja sam posle smirivao moga sina dok smo šetali ka Slaviji. Sine, dvoje ljudi nam je reklo da crknemo, ali nas je 100 ljudi pozdravilo ovo što radi Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. Kada se napadne poslanik Vujačić i kad ga pretuku, ili kad se napadne gospodin Bakarec i kad ga pretuku, to nikada ne bude osuda s one strane. I za svaku dlaku koja padne s glave bilo kom poslaniku Srpske napredne stranke, krivi je Radomir Lazović i krivi su svi oni koji ga podržavaju u ovome. I to sad kažem javno i tužilaštvu i policiji i svima ostalima. Za sve što se desi, krivi je Radomir Lazović. E ovako crtaš metu. E tako crtaš metu svakome ovde od nas. A ko će biti kriv ako zafale dlaka s glave svim onim glumcima i glumicama koji su prošle nedelje završili u spotu neimenovanog autora? Kad uđete u politiku, se bavite politikom, onda budite spremni da primite politički odgovor. Šta je politički odgovor najvišeg državnika? Ti spotovi gde su im glave kao na poternicama. Je li to politička? Pošto to radi njegova armija ljudi. Ne radite ni vi, ne radim ni ja. To radi SNS bot mreža. To je potpuno jasno. Da li je nalogodavac u smislu krajnjih zadataka neki operativac, ali znamo odakle to dolazi. Znači, ja sam uznemiren, nije mi dobro. Ja od početka aprila nisam dobro. Nisam dobro jer ovo je fašizam i nacizam na delu, direktno. Pogledao sam u kola, a meni su slomljeni brisači i oba retrovizora. Ne znam šta to znači, nikad mi se to nije desilo. Možda je to slučajnost, a možda i namera. Kod nas se dešava ono što podsjeća na najmračnije delove istorije 20. veka. To se radilo sa Jevrejima, stavili su im žute trake. Na taj način su prozvani apsolutno svi koji drugačije misle. Ja predlažem da mi iskrojimo trake za nas glumce, ne moraju da budu žute, neka budu neke druge boje, jer ne prolazimo kroz ono kroz što su prolazili Jevreji za vreme fašizma. I da nas bude više od milijana.
dobio sam jednu divnu sliku, poslala mi je, čini mi se da mi je to Vesna Trivalić poslala ili Svetlana Bojković sa ovih protesta. Mm-hmm. Devojka na protestima ide sa jednom velikom tablom, ovako oko vrata, na kojoj piše Moj Bog ima plave oči. Duboko, dublje, još dublje. Šta još mora da se desi? Da ovaj narod shvati da je ovo kraj. Da više nemamo gde. Letim visoko, još bi gore. Možda je ovo početak i kraj, odnosno njihov kraj. U svim segmentima društva oni su izgubili poverenje. Svi znamo da nam sudbine kroji Bog koji nema plave oči. On sudbine kroji i onima u skupštini koji misle njegovom glavom. Tako su osmislili novi oblik ponižavanja opozicije. Toliko ste nebitni da vas nema ni za kvorum. Konstatujem da je primjenom elektronskog sistema za glasanje utvrđeno da je u sali prisutno 74 narodnih poslanika, odnosno da nisu prisutna najmanje 84 narodna poslanika, sednicu odlažem za 1 sat. U tom trenutku kada je sednica trebala da počne, 116 poslanika se upisalo, dakle 116 poslanika se nalazi u zgradi, ali oni očigledno nisu htjeli svoje poslanike da puste u salu. Vi tražili i sednicu i ovu raspravu i niste došli. Uopšte nije smešno. Jasno je da je reč o klasičnoj opstrukciji od strane vladajuće većine. Ovo je sramota što radite. To je još jedna odigrarija vlasti, oni nekako imaju običaj da to rade. Ovo je šegačenje i sa skupštinom i sa narodom. Oni pokušavaju nas da optuže za to što određeni poslanici opozicije nisu tu, koji su uglavnom odsutni iz opravdanih razloga, poput koleginice koja je danas u Maroku na sastanku delegacije, zvanične skupštinske delegacije, i sigurno ne može da se teleportuje. Milica Đurđević Stamenkovski je trudna, ona leži kod kuće. Ukupno nas broji 85 svih stranaka opozicionih i da nikad se ne desi da 100% ljudi mogu da budu tu, dakle nemoguće da opozicija može da da sama kvoru. Šta sad? Sad još i odlazite. Samo da ponovim, svaka vam čast. Postarajte se za 1 sat od ovog trenutka da se vaši uvaženi narodni poslanici pojave na sednici koju ste tražili. Evo kako izgleda sala. SNS-ovi poslanici se ne pojavljuju. Ovo je način kako oni vode dijalog. Dođite da pričamo, onda odu. Postarajte se, vaša visočanstva, da se makar sutra pojavite u broju većem od polovine. Pošto vas je još manje nego što je bilo juče, čestitam na tome. Izgleda neću imati drugog izbora nego da ja molim većinu da obezbedi koliko god da vam je potrebno narodnih poslanika za kvorum. Jeste li se makar zahvalili poslanicima većinu? Oni mogu da nam uskrate kvorum u Narodnoj skupštini, ali će imati i to prilično dobar kvorum na ulicama i Beograda, ali i drugih gradova već u subotu. Da vlast ne zazire od ulice, videlo se to i po prošlonedeljnom nastupu ministra policije Bratislava Gašića u Skupštini. Ni Tom vidi razlog za svoju smenu, ni premijerka za njegovu. A to što jedan policijski inspektor na sudu svedoči da je Jovanjica sinergija kriminala i države, e to je zato što svako, kaže Bata, ima pravo da laže. Izgleda da isto pravilo važi i za Skupštinu. Znate, taj policajac je ispričao detalje susreta sa Predragom Kuluvijom. Jel znate koga je pominjao Predrag Kuluvij, na koga se pozivao? Pozivao se na tadašnjeg šefa BIA Bratislava Gašića. Ja nikada pre nisam video tako neformalno komuniciranje između osobe iz bezbednosnih struktura i čoveka iz kriminogene sredine, kao u porukama između njega i Bratislava Gašića. U tim porukama sam video prisnost i bliskost između njih dvojice. Sa Predragom Kuluvijom postoji iz oktobra meseca, znači 6 meseci,
pre hapšenja samo jedna jedina poruka, i to je jasno rečeno i sa moje strane, a to je čestita vam dan BIA, hvala vam, ove godine nećemo slaviti. Gašić je znao da je Koluvija donator BIA. Meni je to bilo neverovatno saznanje da je donator BIA jedan narkodiler. Inspektor kaže da je pokazivao prepisku. Koluvija sa njim je rekao, pa ja sam vaš. Ja radim za državu, ovo je državni posao. Imao sam operativna saznanja da je Gašić znao šta se u Jovanjici dešava, a to mi je i sam Koluvija rekao. Znate, Jovanjica nije afera. Jovanjica je najveća fabrika skanka u ovom delu Evrope, ako ne i u celoj Evropi. To svedoči i otkriva koliko je kriminalizovan bezbednostni sektor u našoj zemlji. I znate, sami ste se upleli u vaše kućine. Sami ste se upleli. Ali to je tako. Negde stvari moraju da puknu, a ja sam vam davno rekao da Jovanjica je Ahilova peta ovog režima. Dolaze da svedoče ljudi koji da bi odbranili svoj kriminal imaju pravo pred sudom i da lažu. I okej. I nema problema, spreman sam vrlo odgovorno da odgovaram za sve ovo što danas kažem i oko Jovanjice, spreman sam i da se pojavim, da svedočim o svemu tome što je taj dotični gospodin, za koga se vi već evo 15 dana i za njega i njegovog šefa borite da ostanu na mestu i da dobiju neka rešenja načelnička. Pa što vi hoćete postavljati u MUP-u načelnike? Vi hoćete da postavljate ljude koji će da rukovode MUP-om? Pa što onda ja radim? Pa ajde da idem ja odavde. Upravo to, ministre, traže građani na protestima koji sada već ulaze u sedmu nedelju. Ovoga puta, osim u Beogradu, šetalo se i u drugim gradovima u Srbiji. Ili će stati nasilje, ili će stati Srbija! Ja sam danas došao da zajedno sa vama tražim pravdu za svoje prijatelje i kolege. Kolege koje su prošle godine poslati u mrak bez vode, struje i nikad se nisu vratili svojim porodicama. Došao sam da zajedno sa vama pitam ko je odgovoran za to što su moji prijatelji i kolege se ugušili metanom za svega nekoliko sekundi. Mnogi moji prijatelji, sportisti, bivši i sadašnji, zamolili su me da prenesem jednu poruku našim glumcima koji su u poslednjih nedelja targetirani. Zamolili su me da im prenesem da ih volimo, da se divimo svemu što rade, da smo ponosni na njih i da su oni najbolji deo našeg društva. E sada je moje pitanje za medije. Umjesto da prenose koliko nas je ovdje, koliko je ovo moćna masa ljudi, spremna da izrazi svoje nezadovoljstvo, zbog čega nas ne emituju? Pa ja znam odgovor. Zato što nas se plaše. Zato što znaju da smo mi pretnja ovom vladajućem režimu. Naše nezadovoljstvo je rezultat upravo nasilja kojima se svakodnevno izlažemo kroz medije, ponašanjem državnih organa, izvršne i zakonodavne vlasti, lažima, pretnjama, uvredama i targetiranjem apsolutno svega što nije u interesu iste te vlasti. Nemaju ni malo sramote, ova bagra mora da ode i moramo da oteramo. Kada je nasilje u našem društvu kulminiralo nezapamćenom tragedijom, pravom smo očekivali, morali smo očekivati adekvatnu reakciju vlasti. Nje te adekvatne reakcije nije bilo. Umesto svega, dobili smo mantru premijerke Brnabić da sistem nije pao. Protest ko protest, miran. Vikendom šetaju ljudi, vrate se kućama i to je to. Takvim odgovorom predsjednik Srbije pokušao je da suzbije bes prema slovenačkom novinaru koji mu je postavio pitanje, ali kuljalo je na sve strane. Toliko da je predsjednica Slovenije morala da objasni našem predsjedniku da bi razumeo. Prvo ide Radio Televizije Slovenije, gospodin Boštjan Anžin, izvolite. Za predsjednika Vučića. Gospodine Vučiću, da li možete prokomentarisati proteste kojih će ponovo biti u subotu? Veoma vam hvala na vašim pitanjima, zato što i kroz deo tih pitanja se vidi kako i šta je ono zbog čega Evropska unija nema toliku popularnost koliko bismo svi želeli u našoj zemlji. Jer ponekad od vaše prevelike i mnogo dobre volje ljudi se osete uniženima
jer vide da biste da se mešate u stvari u koje nikada nikom drugom ne biste dozvolili da se meša kada su vaše zemlje u pitanju. Mi to ne radimo kad ste vi u pitanju, jer smatramo da pitanje takvih unutrašnjih stvari je pitanje za vas i za vaše javno mnenje, a ne da to radite nekom drugom. Za razliku od kod vas već ustaljene, uobičajene prakse u Evropskoj uniji da ubijete Boga u protestantima od Pariza do Berlina, kod nas se to ne dešava, kod nas mirno šetaju, dođu, skupe se, prošetaju, vrate se, opet dođu, skupe se, prošetaju, vrate se i sve u redu. Repliko predsjedniku Vučiću. Ako mogu samo repliku predsjedniku Vučiću. Demonstracije su u svakoj zemlji legitiman i demokratski čin. I to što mediji o tome izveštavaju, to je sloboda izražavanja. Da, jednu malu dupliku ili mali odgovor vama. Kod nas je naravno sloboda medija takva da svakoga dana bi trebalo da odgovorim jesam li Hitler ili Mussolini ili ne znam što već, pa tako da se navikavam vama, ne želim baš taj stepen sloboda. Jes, predsjednik Vučić, upam da niste... Predsjedniče, nadam se da novinaru niste previše zamerili na pitanju. Demokratija je i sloboda medija i na tome također treba raditi. Kod nas je običaj kad govorimo o demokratiji da neko ima pravo i da odgovori na ta pitanja. Tako da sam, ne ljutite se, sebi uzeo za pravo da budem toliko drzak i bezobrazan da i odgovorim na neko pitanje, a ne da ćutim i da pognem glavu. Davno je Vučić otišao iz radikala, ali kao što vidite, radikal u njemu još uvek je tu. E, tog radikala Vojislav Šešelj pozvao je na svadbu svog sina. I sve u redu. Kum nije dugme. No, pošto je snimak sa svadbe procureo u javnost, zli jezici komentarisali su da je pod jedan predsjednik pio, a pod dva uz četnički melos. Oni ljudi imaju muziku kao na svakom svadbi, znate. Nisam ja muzički urednik da biram, ja sedim, ćutim. Kaže, napijao se, ja popio dve zero kole, možda sam uzeo i treću. Ma naravno se vidi, znam ja šta sam pio. Nemam potrebe da lažem, ja kad popijem vino, ja kažem popio sam vino. Kad popijem rakijicu s domaćinom, samo me niste videli pijanom nikada, niti ćete. Pijem zero kolu, pijem jednu čašu vode. Eto, to sam popio. Čak je bilo neprijatno njima kao domaćinima i nisam čak ništa ni jeo. Na svadbi nit jede, nit pije, zbog Kosova ne spava. Prošle nedelje uhapšena su trojica pripadnika kosovske policije jer su se našli na teritoriji Srbije. Amerika kaže nisu namerno, Kosovo kaže oteti su. Pa kome bi posle svega i bilo do spavanja. Dole bre! Dole glavu! Sva trojica uhapšenih bili su u punoj ratnoj opremi, naoružani sa tri automatske puške, municijom, GPS uređajima, mapama i drugom opremom. Mesto hapšenja se nalazi u rajonu sela Gnjilica, opština Raška, na više od 1 kilometar u dubini teritorije centralne Srbije. Srpska policija ni milimetar nije prešla preko administrativne linije. Radi se o klasičnoj otmici srpskih snaga koju koriste kako bi zaštitili kriminalce za kojima traga kosovska policija, koji su umešani u razna krivična dela, koji narušavaju ustavni poredak Republike Kosovo, koji su ugrozili pripadnike jedinica KFOR-a, ali i zvaničnike koji su pod međunarodnom zaštitom. Ne, oni nisu kidnapovani, oni su pronađeni duboko na teritoriji centralne Srbije. Mi njih hapsimo na 1,8 kilometara daleko od administrativne linije. To je veoma udaljeno od Tresove Batnje gde su ona ostavili svoj automobil. Pričemu Kurti kaže 300 metara od linije. Tu e kemi një foto të hartës në të cilën mund të shihni se si vendi ku janë arrestuar, ku janë kidnapuar tre policët ton, ndodhet 1 kilometër, 300 metra dhe 670 metra larg prej kufirit. A šta radite vi na 300 metara od linije bez obaveštavanja KFOR-a? A ko vam je dao to pravo? Objasnite mi šta oni traže sa dugim cevima, sa drugom opremom za osmatranje. Šta oni tamo traže? Kakav je bio plan njihovog dolaska
i prelaska administrativne linije. Hoćete vam kažem šta nam kažu ovi koji su uhapšeni? Mogu posle pričati šta hoće. Evo, meni ne radi GPS, pa ne znam, ja sam tražio pečurke, pa gde se sad pečurke tražio? Ajde, uči tamo. Ajde, pakuj ga, pakuj ga. Ovi ljudi, to zbog njihove porodice, da kažem, niti su prebijani, niti maltretirani, niti unakaženi. Izvinjavam se što taj ružan kolokvijalni izraz govorim, jer to se dešava Srbima koju uhapsi Kurtijeva policija. Goloruki Srbi koji su oteti od strane kosovske policije i Radoš Petrović i Dušan Obrenović i Milun Milenković Lune. Inače, jedan izvanredni sportista, izvanredan čovek, veoma ugledan i uticajan, zato su ga i birali. Kosovska policija uhapsila je danas Miluna Milenkovića Ljunea, jednog od vođa kriminalne grupe Civilna odbrana i vođu kriminalnih grupa koje su godinama terorisale naše građane, napadale pripadnike kosovske policije i institucije Republike Kosovo. Isti je bio i glavni organizator napada na snage KFOR-a i kosovsku policiju u Zvečanu. Lune nije nikakav kriminalac. On nema nikakav kriminalni dosije. Postoji jedan čovjek na Balkanu koji žele da izazove rat, koji žele da izazove sukobe po svaku cenu. Reč je o Aljbinu Kurtiju i ja više nemam nikakve sumnje u to. Plašim se da smo prešli Rubikon i da će biti veoma težak povratak. Prašujet sigurist si hapi menjëherëshëm dhe i domosdoshëm janë shtrënguar kontrollet kufitare me Serbinë, duke kufizuar qarkullimin dhe duke shtuar kontrollet e automjeteve që vinë nga Serbia, sidomos ato transportuese. Por vi ne možete zabranjujete uvoz srpske robe po propisima koji postoje danas. Od CEFTE do svih međunarodno pravnih propisa to ne možete i ne smete da radite. Drugo, vi time pokazujete da u stvari želite da glađu iznurujete pre svega narod na severu Kosova i Metohije, da ga ostavite bez lekova, bez osnovnih životnih namirnica. To pokazuje njihovu nameru da zauvek proteraju srpsko stanovništvo sa severa Kosova. Gde su vam sad dole srpska lista Rakić, Simić i ostali? Znate šta se skandira na Kosovu? Izdaja! Vučiću se skandira izdaja. Njima se skandira izdaja. Ljudi su shvatili da ste ih prodali. I lično, da budem iskren, ne mogu više fizički da izdržim. Nijednu noć ne mogu da spavam, jer ja za razliku od vas znam šta se zbiva noću na severu Kosova. Bukvalno sve vri. Deca hoće, deca su spremna da poginu od 12, 13 i 14 godina, što moramo da sprečimo. U ovom momentu, u ovim tragedijama, u ovoj nestabilnosti, on ponovo govori o tome kako neka deca su spremna da poginu od 12 godina. I da mu je to teško. Pa jel imate vi ljudi razum? Jel imate vi svest, bre, šta radite? Šta izgovarate? Ste svesni vi toga? Posle pobede na Roland Garrosu, Novak Đoković po broju osvojenih titula postao je najuspešniji teniser svih vremena. Sa druge strane, Nikola Jokić, najbolji je igrač finala u kom su njegovi Denver Nuggetsi postali šampioni NBA lige prvi put u svojoj istoriji. On je dečko koji zna košarku, koji zna da upotrebi svoju energiju i on, nije, on igra glavom. Ne vole da trči mnogo, a kad uzme loptu on zna kome će da je doda da, da bi onaj postigao koš. Što bi on rekao, to je samo statistički podatak, a velika stvar. Mislim, ušao u istoriju generalno kao prvi somborac i najbolji igrač u NBA-u. To je veliki uspeh, ne samo za Sombor, već za celu Srbiju. I treba cela Srbija da bude ponosna na njega. I sve najlepše i najbolje i njemu i onima koji su ga rodili i izveli na put. Thank you, thank you, thank you.
Hvala vam. Znate da sam rekao da ne želim da ostanem na paradi, ali želim da ostanem na paradi. Ovo je najbolje. Ovo je neverovatno. Svi ćemo ovo pamtiti za ceo život i kada vidimo sve vas koji ste izašli na ulice, ovo je zapravo za vas. Volimo te, Denvere. Ovo je za tebe. Hvala vam, ljudi. Najbolje je kad se ovako lepim vestima završimo emisiju. Mi se vidimo i sledeće nedelje. Doviđenja.